Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi video, mi smo krenuli na put, svratili smo dušće samo da Maja pokupi neke sitnice. Ne, to je štilo za more, pokud sam za more. Ova knjiga ima da se čita dok bude puta u mrtvom oku. Tek tada ćemo pričati o štivu koja je sa more. E ljudi, sad ćemo pokazati gdje mi ostavljamo auto, ostavit ću vam dole link, inače se zove uslužni parking aerodrom, kod njih stalno ostavljamo auto, do sad se nikad ništa ne desilo, da kucam, nemam drvo, ali, tako da, kod njih otprilike sve može, možete da ostavite auto na aerodromu, tj. Da oni dođu da pokupe ako ćete tamo da ostavite auto, i onda posle vam oni da otvori auto, ili možete dodati do njih, posle oni vrate na aerodrom, normalno to se ne plaća dodatno, tako da stalno pitate za te parkinge, a vi mi dole pišite sada, vi koji znate, gdje najbolje parkirati u okolini Budimpešte, eto to bih volio da znam da li postoji ovako neka fora za parking. Znači idemo, ostavljamo auto, vratit ćemo nas na aerodrom, i to je to. Presvukli smo se, idemo sada po kofere, inače spakovali smo se u jedan veliki kofer i ovaj mali, najmanji. Znači, ajde da kažemo, imamo jedan i po kofer. E, pa stigli smo na aerodrom, idemo brzo na kontrolu, nemam tu šta posebno da vam snimam, vi sve znate. In yolcularımız Türk Hava Yolları'na hoş geldiniz. Wi-Fi and must call a member of our cabin crew. It is illegal to smoke on this flight. Ali bez čega ja ne mogu. Čaj, čaj. Afjetus. Ovo baš je. Stigli smo u Istanbul na aerodrom, imamo bukvalno, znači, sat vremena do sljedećeg leta. Do poletanja, otprilike, znači, stižemo, brzinski ali stižemo. Samo rađemo gdje treba da idemo. Evo ga, Aka, Babel 12a. Idemo. Zadržali me na kontroli, imam neki metal mali, izvrnuli cijelu torbu, ludilo. Kakav metal izvrnu sve i nema. Kad ono, aviončić Turkish Airlines. Ja sam zaboravio da to imam, znači, potpuno sam zaboravio. Znači, nas nikad ne se zvezda. Nikad, ovaj prvi put, znači što toliko kasnimo. Stižemo, a? Sljedeća stanica. Akaba. Ja smo posljednji, smo prvi put su za nama zatvorili vrata kao tamo što vidimo. Sljedeća stanica. Ljudi, stigli smo u Akabu, idemo brzo, ovo je neki mali aerodrom. Što pre da se snađemo, da kupimo karticu za internet, da promijenimo nešto malo para, da uzemo taksi, da se odvučemo do hotela i da spavamo. Maki, kakav bio put? Odlično. Brz. Super, poluprazan avion, odmarali smo, pružili noge, milina. Uff, aj pa vidimo šta ćemo sutra da radimo. Ok, vizu za Jordan dobijate odmah na ulazu, znači ovdje na aerodromu, ne plaćate ništa, samo male cimelje dok ih dočekate, oni malo rade, malo ne rade, pa smo to malo čekali, ali generalno dobijete nalepnicu, postavite sljedeći šalter i to je to. Sad čekamo kofere i da se dočepamo kreveta nekog lepog imena. Majo, dobrodošla, Jordan. Stigli smo mi u hotel. Moram samo da vam kažem da ne zaboravim, baš mi se nešto prispavalo, ali vidiš, imam 7 redova podršnjaka. Inače, recepcioner nam hrče, pa nadamo se da ako ja budem pričao glasno, da ću se vam probuditi. Elem, 10 evra smo platili taksi od aerodroma do hotela koji se nalazi u Akabi, tu negdje oko centra Akabe. Tako da, ima ih dosta tamo nešto, ne morate nešto ranije da se cimate, da razmišljate, ima ih dosta baš oko naređenih, pobirate, uglavnom su svi zeleni, mislim drže neku vrstu monopola ovdje, tako da. A sad bi se trebali probudim recepcionera, ali ne zna kako. Ne postoji bus koji će da vas doveze do, a sad idi budi. Ja čujem da hrče. Pa šta smo sad radili?
prvom da ga probudim. Aj, baci mačku na njega. Da baci mačku na njega. Da ga gađa mačku. Prvo tako. Da sam budio pogrešnog čoveka u pogrešnom hotelu da me pusti u pogrešnu sobu, jesam, znači već smo to overili. Sad idemo da spavamo i sutra da vidimo šta ima ovde po Akabi, da vidimo kako ćemo da odemo do Petre, da li ćemo rentakar ili ćemo možda minibusevima, vidjet ćemo. Tako da, laku noć ljudi, vidimo se sutra u Akabi. Ma kaže laku noć. Ej, izašli smo malo napolje da prošetamo, lepo smo se odmorili. Krenuli smo u stvari da vidimo kako ćemo se mi kretati ovde, ja stvarno ne znam kako ćemo se mi kretati. Šta ti kažeš? Znači imate toliko opcija, možete da se krećete autobusom, minibusima koji inače nisu legalni, taksije, možete da rentate auto, možete da platite transfer, znači sva, nema šta ne možete, a mi još uvijek nismo odlučili šta ćemo. Da, sad imamo dilemu koju ne znam kako ćemo da rušimo. Ne znam. Idemo nešto da jedemo. Da. I tako ćemo da rešimo. I ovde smo stali pored nekog istorijskog mesta gde je ulaz slobodan. Da. Kao ima kapiju, ali evo ulaz je slobodan, nema tu šta mnogo da se vidi, ali... Pa iskupljeni neki. Da, neki iskupljeni. Sipno, kristalni, ajde. Da. Ljudi, danas se ništa bitno nije dešavalo, toliko nam je bio neki dosadan dan, znači samo smo malo šetali po centru i dogovorili smo tačno gde ćemo se kretati, dogovorili smo tačnu rutu, rezervisali sve transfere, dogovorili sve i rezervisali sve smeštaje, tako da od sutra krećemo. Ljudi, ovo vidiš kako nova kamera, vidiš kako možda im budeš lepo u kadru. Mogu, da, ne su sve odalje. Da. Ono što je prvi utisak je da su jako ljubozni, jako su prijatni i nisu napadni. Znači, ako im kažete ne treba mi nešto, oni se okrenu i kao thank you. Da, da. Znači, to je jako veliki plus, pogotovo ako dolazite ovde sami. E ljudi, dobro jutro. Spremni smo, dalje idemo u Petru. Moram da vam pokažem smeštaj kako izgleda. Ovo je smeštaj ovde. Evo ovako, veliki krevet. Ćao, Maki. Znači, ovaj smeštaj je 35 evra otprilike u Akabi, noćenje. Više. Mi smo dobili za 35 evra, smo mi na Booking Genius. A, više, znači oko 4300-400 dinara više, možda. Da. Tako nešto, okej. Okay. Pristojan smeštaj, ništa posebno, lokacija okej, okay, na nekih desetak minuta od centra. To je to. Kad je toalet u pitanju, on izgleda ovako, flaša mi pala dole. I ovde je tuš kabina koja je, mislim, generalno skroz ok smeštaj, ali nije ništa spektakularno. Idemo dalje, sad čekamo da dođe transfer po nas, u stvari moguće da je već došao čovjek, ali tako? Da. Možda mi malo već kasnimo. Da. A što se smeštaja tiče, ovo je najjeftiniji smeštaj, tj. Postoje smeštaj i od 10 evra, od 5 evra, kao neki hostelima, da mislim da to za naše uslove, i ovo je jedva. Znači, da, bukvalno. I ovo bukvalno, je na granici, da. Iako je na ocenu na Bookingu, ovome 8,5. Da, mi nikad ne uzimamo smešte koji je ispod 8, znači ovo je ocena 8,5 i stvarno nije ništa posebno, znači ništa. I ko hoće možda plati doručak ovde 5 evra i bazen je 5 evra, ulaz na bazen. Da. Family zombie, tako više. Ništa, to je to. Idemo ljudi, pozdravljamo se sa Akabom, bar za ovaj krug. Vraćamo se ovako u posljedan dva dana, i to je to, sljedeća stanica Petra. Ovako, ovo je hotelski hodnik, a ovo je fenomenalni lift koji je ultra zlatar i unutra je ludilo besa zlatar. Ja sam zvala. Da. Dakle, da. Zlatan, zlatni, naš lift. E sad idemo da odradimo check-out. E, imamo i ogledalo, nisam da vidio. Idemo onda da odradimo check-out. Uf, vidiš šljašta. Disko. I onda smo za Petru i posle ćete vidjeti gde idemo. Situacija je sledeća. Sala je otišla da uzme nešto za doručak sa vozačem.
A što se tiče onih stvari koje je trebao Sali da vam ispriča u vezi Jordana, što smo saznali juče u agenciji kada smo uzimali prevoz, to je da, na primjer, kad dolazite u Aman, imate vizu koja košta valjda 40, ali ako idete preko agencije, dakle ako idete preko nekog turističkog operatora, vi nećete da platite vizu, nego ćete da dobijete vizu besplatno, oni će vam srediti. Što se Jordan pasa tiče, možete da uzmete neki od njih ako hoćete da obilazite više mjesta, ali mi idemo samo u Petru i vidjet ćemo da li ćemo ići u Wadi Rum, tako da generalno to nam se ne bi isplatilo nikako da, da uzmemo i za mene i za Saleta Jordan pas, zato što nećemo toliko obilaziti s obzirom na stanje u kojem se ja nalazim, jeli. Ali postoje tri opcije, dakle imate tri opcije Jordan pasa, što znači imate za opciju gde ostajete jedan dan u Petri, dva dana u Petri da obilazite, pa onda imate opciju da obilazite još neka mesta, neka istorijska mesta i tako dalje, tako da ostavit ću vam dole link da čisto znate o čemu se radi. Isplati se kada dolazite, kada treba da platite vizu i sve ostalo. Evo ide Sajko, možda je kupio nešto za jelo. Uzeo sam neku njihovu kafu usput, jako čudan ukus. Nekako kiselkasto, orašast, ali možda je malo previše kiselo za moj ukus i kao da ima neke trave unutra. Uopšte ne mogu da provalim, morat ću da se raspita malo bolje, baš je čudno. Spremam se kao naša, bilo je to i pene, moram da priznam, ja sam već popio malo. Spremam se kao i naša, tako izgleda, ali miris i ukus, ne. Kao da je se nečim krštena. E, plan je sledeći, mi smo polako krenuli, uzeli smo transfere samo od Jordana Hoturs, to jest sa njima idemo. Vozit ćemo se od tačke A do B, od tačke B do tačke C i tako dalje, dakle oni su nam dali vozače koji je na raspolaganju. Super stvar je što to nismo znali, ali imamo i Wi-Fi ovde. Tako da, inače bismo kupili karticu, ali... super dođe. Da, za usput, dobra stvar. I da, zaboravio sam juče da vam ispričam da smo kupili karticu, to nismo rekli, tako. Kupili smo karticu, platili smo je oko 14,5 joda, 45 GB interneta, to je neka turistička i mislim da će to biti više nego dovoljno za dva telefona. Mislite, sad ću morati da prekinem, da ima jako puno punktova kao u Egiptu, policija, vojska i to, pa morat ću sad da prekinem. Možda će vam biti malo neprijatno ako budete sami putovali, ako uzimate rent-a-car, zato što ima dosta ovih punktova za proveru, što vojska, što policija, ali mislim, trebali biste to da iskulirate. Jednostavno je tako kao u Egiptu, ali sa druge strane možda je čak i malo lakše, osjećate se bezbednije. Sad zavisi kako ko to gleda, uglavnom proći kroz taj punkt i to je to. Ništa. Ne treba tome davati neku posebnu važnost, niti se cimati oko toga. Dosta policije ima na putu, oni voze kao nenormalni. S sinoć kad smo stigli, piše ograničenje 40, lik je vozio 140 bez preterivanja. Ja uvijek volim malo da preteram, ali ovaj put stvarno nisam preterao, bukvalno je vozio 140, znači horor i to kroz grad. Tako da, bila je opcija da uzmemo rent-a-car. Nama se ovo učinilo kao malo lakša opcija, obzirom da ne moram da razmišljam o autu koji ćemo ostavljati često ispred nekog lokaliteta jako dugo, tipa ceo dan i to, pa da ne bih razmišljao, ovako mi je malo komfornije, malo lakše. A i moram da kažem da smo baš dosta usporili, jel da, Majo? Ovo je jedno od redkih putovanja gde smo odlučili da baš onako da se opustimo, da se više ponašamo kao turisti, manje kao blogeri i ne mora tu sve da se obiđe, sve da se vidi, obiđit ćemo ono što je nama bilo onako interesantno, ali neko mi baš prija ovaj tempo i baš se zanimljivo mi je, ali su isto vreme i opar. Baš mi onako... Malo smo smanjili tempo. Naprimer, taj prvi dan kad smo stigli, sutradan ujutru smo spavali do 11, što mislim generalno nikada bismo radili ranije, tako da vidjet ćemo. Ne snimaš me, sećaš me glavu. Ne vidim. Da, tako da vidjet ćemo sad za Petru, da li ćemo se popiti gore ili ne, zavisi kolika je temperatura, da li ja mogu, nemam pojma pravo da kažem. Ali plan je u principu da se držimo tih nekih tačaka koje smo inače htjeli da obiđemo.
ćemo, ali sad da ne pretrnemo, da se ne premorimo. I zato smo uzeli 8 dana, a ne 4-5 kao što inače ljudi uzimaju, da bismo imali vremena malo i da se opustimo i na Mrtvom moru i u Akabi na moru posle kad se vratimo, tako da... Da, ja se nadam da ću kad se vratim u Akabu ići na jedan čas ronjenja. Mene tako nešto drži, dok ne dođe do toga, onda kao, možda i ne mora nešto, me baš mrzi, ajmo u kafić. I to može se desiti, tako da ništa ne obećava. U svakom slučaju, idemo prvo do kampa, ajde mala naznaka samo gde idemo. Smeštaj, vidjet ćete, jako dobar, jako interesantan, da ostavimo stvari i onda nas vozi dalje do Petra. Još jednu stvar nismo rekli, vidjet ćete ovaj video onako miks smeštaja i vidjet ćete i najbolji, videli ste najgori i vidjet ćete kako izgledaju ti kampovi, tako da možete da se odlučite da li hoćete ili nećete. Uglavnom neko uzme samo smeštaj ovakav i onda obilazi dalje sad. Svako ima neke svoje opcije. Mislim, generalno to bi možda bilo najlakše, ali s obzirom da putuješ tako daleko pa se onda opet vraćaš, nekako nam je to bilo... Pa da, ipak je nama bila bolja opcija da malo ostanemo u Petri, da tamo budemo smešteni, eto te dve noći koliko ćemo biti, da možemo da se opustimo, da lagano slikamo, da snimimo, da onako, da nam ovo baš bude onako odmor, eto. Tako da mislim da je ovako bolja opcija, a ako vi nećete, ako ćete ostati na primjer non stop u Akabi i odatle planirate ekskurzije, onda je možda najlakše da se organizujete isto s ovim ljudima i da onda radite te ekskurzije, jer su oni voze su ujutro, recimo u 8-9 krenete i vraćate se oko 5-6. Tako da mislim da je to isto odlična opcija. Ljudi, ovdje se skreće desno za Wadi Rum, mi idemo pravo za Petru. Evo ako tu, desno, a mi idemo pravo. Okay, go. I odavde ima nekih 20 minuta vožnje, znači, do Wadi Ruma. Vidjet ćemo možda i svratimo ovaj kad se budemo vraćali. To je do kampa isi. Do kampa, da, okej, okay, da. A vidjet ćemo da li ćemo, možda i svratimo da vidimo kako izgleda. Još jedna stvar koju Sali nije napomenuo, to je da možete od Akabe da uzmete autobus do Petre i to bi vas je zašlo, na primjer, u jednom pravcu 12 i da se vratite za koji dan 12. Ako uzmete povratnu kartu od jednom, onda to košta 18 i oda. Pošto mi idemo dalje, idemo do Mrtvog mora i obilazimo tu još neke stvari, mislim da nama se to definitivno ne bi isplatilo jer bi trebalo da uzmemo autobus od Akabe do Petre, pa onda do Mrtvog mora, pa onda se vratimo za Akabu. Tako da, definitivno nam se više isplati ovaj transfer, tako da možete da imate i tu opciju, eto, da znate. A onaj srećni autobus, ne znam da li sad uspio da snimi, ako nije, to košta 6 joda. Verovatno ćemo snimiti kad se budemo vratili. Možda i onda, ko zna. Pa ko zna, da. Kako budemo raspoloženi. Da. I što i dalje se vozimo, ako se setim još neke informacije, ja ću vam ispričati. Inače, svirao je sada koza, da ne znam da ste čuli ovaj, ali bukvalno put je bio pun koza. Čudni. To je još jedna stvar, kada uzimate rent-a-car, morate da pazite, znači sve životinje imaju prednost. Ljudi, stigli smo. Ovo je neko kao odmorište gde ćemo se mi malo odmoriti. Ovaj pogled je... Znači, ne znam da ste ispremili ovaj pogled. Ja sam ga iskreno, evo, tek sad video. Znači, što ti mi nisi rekla za ovo? Vidite ovo. Znači, nema kraja. Kako je dobro. Ali više je tako kao neka sepija, onako magla, baš je... Sunce, tako. Da. Evo ljudi, to je to mjesto. Znači, ako vam išta znači, evo... Enjoy an amazing view with a free cup of tea. Da nisi ti malo velik da sisaš, jeli? Vidi što, vidi. Baš. Ljudi, nalazimo se u sred pustinje. Stigli smo u naš smeštaj. Ovdje ćemo biti smešteni u sred pustinje, bukvalno. Ja ću sad proći, samo malo ću vam pokazati kako to izgleda, zato što se vraćamo ovdje. Sad ćemo požuriti da stignemo u Petru, da bismo mogli onako lepo polako da se penjemo i da nigde ne žurimo, pa da stignemo i tamo da slikamo, a onda ću vam večeras ili sutra ujutru pokazati onako lepo kako izgleda ovaj kamp.
ja sam oduševljen. Znači, jako lepo izgleda, prava ona pustinska priča, definitivno ovako nešto treba priuštiti i osjetiti kada dođete u pustinju. Ovo mislim da je ovo prava priča. Ali ajde, neću napred pričam, tek smo stigli, ali na prvi pogled, aj bacite vi malo oko.